Ćao drugari. Evo, da kažem ovako, pričali smo u poslednjem videu o komičnim ili tragičnim ljubavnim sastancima, pa sam, da kažem tako, došla na ideju da pričamo o onim koji su nam ostali u sećanju, ali iz potpuno suprotnog razloga. Tako da bi večerašnja tema mogla da nosi naziv najbolji i nezaboravni ljubavni sastanci. Kao što naslov sam kaže, pričat ćemo o najboljim, nezaboravnim, neobičnim sastancima i naravno možda nekome zajedničkim snagama damo neku ideju. I ovog puta pričat ću vam i svoja iskustva, ali i iskustva mojih dobrih drugarica za koje smatram da bi bili zanimljivi, kao što su nama, na primer, zanimljivi kad sednemo uz piće, sok, kafu, nebitno, i evociramo uspomene i, da kažem, lepo se tako zabavimo. Evo, vidite, smešim se sada, i ne znam u stvari kako da vam opišem sreću kada se setim mog nezaboravnog sastanka sa mojim prvim dečkom sa kojim sam bila u višegodišnjoj vezi. Ne mislim na prvog dečka uopšte, nego na prvog dečka, kako rekoh, gde smo bili više godina zajedno. Konkretno ta veza je trajala nešto preko 5 godina. Tako da, čak i, eto, taj neki prvi, da kažem, sastanak je bio vrlo interesantan. Konkretno, rastali smo se sasvim okej. I sada, na primer, ako se sretnemo, uvek se lepo ispričamo, nema nekih loših vibracija. Jednostavno, pred kraj došli smo do neke tačke otprilike da li da se uzimamo ili da li da se rastajemo. A u stvari bili smo klinci. Mladi smo bili, imali smo 23 godine kada smo raskinuli. Znači, počeli smo da se zabavljamo sa nekih 17-18 godina i onda smo shvatili da je život pred nama i da je bolje za oboje da, tako kažem, nastavimo svako svojim putem, a voleli smo se stvarno smo se voleli. I kad gledam sa ove vremenske distance, ipak nijednog dana ne žalim što smo doneli tu odluku i na kraju ja ne bih, da kažem, upoznala čoveka svog života, a i koliko znam, on je osnovao porodicu, to jest znam, i upućena sam, barem do skoro, da je i on veoma srećan. Sad mogu da se vratim, što se kaže, temi. Sedeli smo u kafiću, tu smo se u stvari sreli na proslavi rođendana moje drugarice. Ona je slavila rođendan u lokalu jer je stan bio isuviše mali, a društvo bilo ogromno, pa jednostavno nije mogla da primi toliko ljudi u stan. I on mi je prišao i pitao me je
da li mogu da mu očupam obrve. A imao je tako lepe obrve, ko majmun, što bi rekao Nikola Simić u tesnoj koži. Kad smo bili deca, taj film je bio aktuelan. I kaže, on čuo je kako ja jako lepo znam da čupam obrve. I ja sam mu tu odgovorila u fazonu da nije ni vreme ni mesto da mu sad čupam obrve u kafiću na rođendanu drugarice. I otprilike da mi se javi, na primer, sutra i da će mu to učiniti, nije problem, kao. Inače, on i ja znali smo se još iz detinjstva, znali smo se iz vrtića, išli smo zajedno u osnovnu školu, isto smo godište, samo nismo bili isto odeljenje konkretno, ali nismo se, da kažem, nešto intenzivno družili, ali smo se kretali u istom krugu društva i tako dalje. Nije se javio kada sam mu rekla, prošlo je neko vreme, možda čak i ceo mesec od tada, i eto, on zove. Tada, naravno, nije bilo mobilnih telefona, pita me kako sam, šta radim, da li sam slobodna, da mu očupam obrve, jel te? Odgovorila sam mu da imam nekih obaveza narednih dana i da su te obaveze praktično preko celog dana i da sam zauzeta od jutra do večeri, jer em što smo išli u srednju školu i još sam trenirala plivanje, pa mi je to oduzimalo mnogo vremena, jer to moje treniranje nije bilo rekreativno. Bila sam u reprezentaciji Srbije, što je u to vreme bilo kao republičkog karaktera, jer to je vreme kad je tek počinjala da se raspada Juga i sve je bilo drugačije po tom pitanju. Tako da je ostalo na tome da ću mu se javiti kad budem imala, da kažem, nekog slobodnog vremena. I, pravo da vam kažem, ja nisam očekivala sad da će se, ne znam, to čupanje obrva desiti baš tako brzo. I onda me je on pitao da li sam možda raspoložena da sutra odemo na piće, na primer, mimo tih obrva. Navodno nismo se odavno ispričali. Pristala sam, ali je došlo do promene plana par sati pre nego što smo trebali da se nađemo, jer mi se neka rođaka porodila i htela sam da odem da to proslavim. Naravno, izvinula sam mu se i pitala ga da odložimo piće za sutradan. Pristao je i rekao da me čeka u 21 sat ispred moje zgrade. Oko 19 sati zvao me je da pita da li važi dogovor i dalje. Ja sam potvrdila i rekla u dogovoreno vreme sam tu. Ali sad sledi najzanimljiviji deo. Došla sam naravno ja kući i ušla u kadu da se istuširam. Onda, ne znam,
kada malo bolje, da kažem, razmislite šta može loše da vam se desi u kadi, osim da uklještite kičmu u trenutku kada ste se savili da dohvatite šampon. Katastrofa. Jedva sam se ispravila i na kraju završila tuširanje. Sad, ja sam htela da odložim i ovog puta taj izlazak, ali mi je bilo jako glupo, jer bi on sigurno pomislio da ga izbegavam i da ne želim da izađem s njim. Sva sreća, imala sam vremena da se sporo spremam, pa sam stisla zube, što se kaže, i uz sve te bolove nekako sam se našminkala, isfenirala kosu, našla šta da obučem i jedva sišla niz stepenice u mojoj zgradi kako bih se našla sa njim. On me je naravno čekao dole sa njegovim drugom u kolima, koja su bila kupe, to je onaj dvosed sa 2 sedišta, a nas 3. Izašao je, poljubio me u obraz i pitao me da li hoću da prošetamo ili da se nekako uguramo u kola. Ja ne znam šta mi gore, da hodam, šetam ili da se guram u auto sa 2 sedišta, pa da posle ne izađem iz njega. Znači, katastrofa. Ipak mi je bila bolja, da kažem, varijanta da malo kao prošetamo, pa onda uhvatimo neki taksi do kafića, nego da se guramo u kolima. Krenuli smo ka ulici, ali ko za baksuz, nijedan taksi da prođe. A ako i prođe, nije prazan, ima mušteriju. Ponavljam, tad nije bilo mobilnih telefona pa da pozovete taksi. Pola sata smo mi stajali u mestu dok nismo našli neki prevoz, to jest neki taksi. Sad vama možda zvuči glupo ili smešno, ali ljudi, baš je bilo bolno za mene, verujte mi. Ušli smo u kafić, on se poneo kao stvarno pravi džentlmen, otvorio mi vrata, izmakao stolicu, ali da sednem, ne da padnem. Pitao šta želim da popijem i tako dalje. Oduševio me je jer se videlo da je stvarno takav i da se ne folira. Pogotovo mi smo tinejdžeri u tom momentu, znate, i kod tinejdžera oni čak i ne umeju da se foliraju da su džentlmeni. I znači, shvatila sam da se ne folira u fazonu kako bi ostavio, ne znam, pozitivan utisak. Mislila sam u sebi kako se divno poneo prema meni, a ja njega nisam nikad gledala kao simpatiju, nisam ni razmišljala o tome da imam nešto, ne znam, sa njim više od prijateljstva, a ni on nije davao apsolutno nikakve znake da želi da bude sa mnom, na primer. Nije pokrenuo ni jednu temu o tome, ni bilo šta slično. Pa sam smatrala da ćemo postati onako baš dobri prijatelji. Cijelo veče sam bila nekako ćutljiva, a zamislite ja ćutljiva. Naravno, ne zato što nismo imali o čemu da pričamo i ne zato što nismo imali tema za razgovor, već zato što sam trpela strašne bolove i nisam praktično razmišljala
ni o čemu, osim o mom krevetu. Ubrzo nakon toga, nekih pola sata do 40 minuta, ja sam ga zamolila da me isprati kući, jer me je sve bolelo. Znači, baš iz tog razloga sam ga molila da me isprati kući. Onda je on zamolio konobara da nam pozove taksi. Izašli smo nakon nekih 10 minuta iz kafića i odvezli smo se do moje zgrade. Iskreno nisam očekivala da će i on izaći iz auta i da me isprati do vrata, jer, kažem, ipak smo bili tinejdžeri. Teško da su tinejdžeri u tom filmu, da kažem, u tom filmu biti džentlmen. Izlazili smo tako skoro svako veče, a svako jutro me je zvao telefonom da pijemo prvu jutarnju kafu, što se kaže, preko žice. I naravno, nakon nekog vremena shvatila sam da mu se sviđam i onda mi je on rekao, da kažem, i pokušavao da me osvoji na sve moguće načine, sve dok ja nisam uočila da bih ipak trebalo možda da pokušam, bar malo sa njim, pa kako bude, biće. Nećete verovati šta se desilo. U tom momentu našla sam čoveka koji zavređuje moju ljubav i pažnju i ja njegovu. Imali smo predivnih, nepunih 6 godina veze, bez trzavica, ljubomore, svađa. Samo bili smo deca i kad je trebalo napraviti sledeći, da kažem, korak, shvatili smo da želimo više od života, a da nam se neke želje ne poklapaju. Naravoučenije. Da sam bila cmizdravica i da sam, na primer, otkazala i taj izlazak, on me ne bi više nikad pitao da izađemo, jer bi to shvatio kao izbegavanje. I to mi je rekao. Ovako smo tih 5+ godina bili srećni, delili smo sve, da kažem, probleme, uvek smo bili tu jedno za drugo i do tada stvarno se nikada u životu nisam osjećala lepše. Da sam bila cmizdravica, kao što kažem, ne bih doživela prvu pravu veliku ljubav i kvalitetnu vezu. Sad, ovo je priča moje drugarice i kad god tako nekad sedimo, pričamo i prisetimo se te priče, uvek se slatko ismejemo. Bilo je to pre 10 godina, ja ne znam sad tačno, ona kaže da je to njoj najbolji sastanak koji ona neće zaboraviti, a samim tim ni ja, jer smo često pričale o njemu. I sad ponekad se prisetimo onako uspićence, što se kaže, kada evociramo neke interesantne uspomene. Momak je prešao 500 kilometara u jednom smeru i naravno u jednom danu da bi se videli. Proveli su ceo dan zajedno, a nisu se poljubili.
Nisu se nikad više ni videli. Sad imaju, da kažem tako, svako svoj život, a slučajno su počeli da se dopisuju. Cimnuo je neki nepoznati broj par puta i ona pomisli, pa nije slučajnost. Pita ona ko je, on se predstavi, kaže stariji 3 godine od nje i onda posle mesec dana ona cimne njega, a on mislio da ga neko zeza iz firme, pošto su u to vreme njegove kolege i on nameštali nekog njihovog trećeg kolegu, neki lažni sastanak na slepo. I čovek čekao sa ružom nepostojeću devojku, a oni sedeli u kafiću preko puta i naravno smejali se. Kakvi likovi. I onda je on nju zvao na fiksni da bi proverio da li je taj pozivni broj, pa kad se uverio da je to ona, jer je mislio da nisu te njegove kolege, da hoće sad s njim da se sprdaju, počeo je da joj šalje poruke. Naravno, zagolicala je njegovu maštu i iz zezanja predložila da dođe da se vide. A on njoj ladno napiše udaji se za mene. Ona to nije naravno shvatila ozbiljno i prođe to tako. Znali su da se dopisuju do 3 noću. Pričali su o svemu, kaže da je bilo i lepo, da je on bio kao neki glas razuma i to je, boga mi, trajalo 6 meseci. Onda je on došao kod nje na dan zaljubljenih. Imao je, kaže, maslinasto i neku izlizanu jaknu, izlizane farmerke i imao je neku malo dužu kosicu, onako malo do ispod uveta, tek toliko da može da veže u neki mali rep. I kad je došao, vodila ga je svuda po Beogradu, sedeli su u pubu, pili pivo. Kaže, sve je bilo ekstra, sve je bilo fino. Doduše, poljubac se nije desio. Otišao je kasno popodne i ona mi je rekla da mu je obećala da će doći u narednom periodu, sad ona kod njega, da se vide. Nikad nije otišla. A čuli su se, naravno, i dalje. I govorio je da se uda za njega. A ona je mislila da se on zeza i ladno mu odgovorila: hoću dok diplomiram, ako u međuvremenu ne nađem ništa bolje. Nikad joj se više nije javio. Bože, ako ne nađem ništa bolje. Tako je ona završila karijeru sa tim udaljenim 500 kilometara. A sad, da kažemo, moj životni najlepši sastanak. Ja u jednom poznatom beogradskom klubu na Dorćolu, bend svira uživo, muzika ekstra, svi đuskaju, đuskam i ja. Došla sam sa najboljom drugaricom, visile smo tamo svakog vikenda, a posebno zato što se njoj sviđao taj neki bubnjar iz tog benda. Stojimo tik uz bend, prvi red, ali nekako bočno,
jer, kao kažem, ne direktno ispred benda kao na koncertima, jer je to ipak klub. Nema klasičan prostor za đusku. Svuda okolo su, ne znam, barski stolovi, stolice, uz zid, onako oni drvene one ploče koje kao zamenjuju šank, gde možeš da spustiš piće, a pravi šank je negde na sredini otprilike i tako, gde odeš po piće i to sve. Tako da je praktično sve to između svih tih stolova, stolica i tako dalje, podijum za igru, stajanje, druženje, šta već. I tako, kažem, ja đuskam, super se provodim, a okrenuta sam ka vratima, tako da vidim ko ulazi u klub. Iako, da kažem, od mesta gde ja stojim, to jest đuskam, do vrata ima baš dosta prostora. Ja, doduše, nisam neki talenat da odredim te neke metre, kilometre, santimetre, dužine uopšte, ali klub je jako veliki i sigurno ima bar 50 do 100 metara od vrata do mesta gde sam ja đuskala. U jednom momentu ulazi tip, visok negde oko 2 metra, crne duge koverđave kose, super izgleda, lep, što kažu ko lutka ili ti ka slika. Ja to volim da kažem, moj tip iz bukvara za prave frajere po Bobinom ukusu. Deluje potpuno opušteno, pomalo avangardno. Uostalom, doduše, i sam klub je avangardni, takav, eto, da tako kažem. Kako je ušao, počinje i on, da đuska. Ja ga ne prepoznajem, niti ga poznajem. On sve vreme igra nekako neobično, vrlo interesantno igra, harizmatičan je strašno, pozdravlja se sa svima, vidi se da ga većina ljudi u tom klubu poznaje i sad ja se pitam kako ga ja do sad nikad nisam videla snimila, da kažem, a svakog vikenda sam tamo. Ma njega bi snimila 100%. I tako, đuskam ja, đuska on. I sad, on naravno đuska na velikoj udaljenosti od mene i polako dok đuska, sve je bliži. I bliži, i bliži meni. U jednom momentu, eto ti njega pored mene. Igramo zajedno. Ne progovaramo. Oči cakle. Sve smo prisniji. I tako smo đuskali do kraja večeri. To je bilo pre 15 i po godina. Mi i dalje igramo životni ples, zajedno smo od te večeri i bez dana prekida. Volimo se, često se prisećamo te večeri i uvek emocije prorade. I neka mi neko kaže ili neka me neko ubedi da ne postoji ljubav na prvi pogled. Ne uvek, ali
Ljubav na prvi pogled je moguća. Ja sam vam čist primer. 15,5 godina sam u presrećnoj vezi, a evo i sad sam vam ispričala kako je ona započela. Ako i vi imate neke zanimljive priče o vašim nezaboravnim, lepim ljubavnim sastancima, naravno, možete uvek u komentarima napisati. Uvek su dobrodošli. Mislim da su vam ove pričice bile interesantne. Ljubim vas puno. Pozdravljam vas do neba i nazad. Verujmo u ljubav i ćao!